Pre nego što krenete da gledate ovaj vlog, samo da znate, gymster.rs je trenutno live, tako da bacite pogled na to. I obavezno udarite taj like, share i subscribe. Hvala! Hoćeš ideš na golijom na skijanje, hoćeš? Hoću. To, ja care. I ti ćeš na sankanje. Ja da se bacam u sneg. Da. Vukane, ti ćeš ostaneš u vrtiću. Jeste, skupa je kamera. A da ti je ona bela. Koja bela? Pa kamera. E, imam belu kameru, čekaj. Opa. Izvolite. Po prvi put, manje od paketa Nokoa i malo čokoladica. Inače, skinut je poklopac sa Q3-ke. Hoću sada da pošaljem u Beograd firmi koja pravi boje, da mi odradi boju za Q3-ku, da završim i to. Inače, danas stiže brat jedan. Tako da ostavljam njih u vrtić, žurim na posao da pozavršavam sve što imam od obaveza i onda cijel dan druženje sa bratom. I evo koji svako jutro, to jest kad je radni dan, ostavim klince u vrtić i obavezno na doručak. I onda telefon, Twitter, dnevno politička dešavanja, problemi. Najnovija stvar koju sam sad pročitao je to da od 3. januara za sve ljude iz Srbije, to jest za državljane Srbije koje žele da idu u našu južnu pokrajinu, na Kosmet, je potrebna bar jedna doza vakcine, ste primili. Ja donekle to i mogu da razumem, da je to uvedeno i da važi za sve koji idu u našu južnu pokrajinu i da su Šiptari doneli taj zakon za sve, ali ne, to važi samo za Srbije. Znači, ako ste crnogorski državljanin, makedonski, to jest severno-makedonski, možete najnormalnije da odete sa PCR testom, antigenskim testom. U suprotnom, morate da imate bar jednu dozu vakcine primljene, tako da to je još jedan mehanizam da prosto, eto, zabrane, to jest, otežaju ljudima, našim ljudima odlazak dole, posetu našim manastirima, našoj svetoj zemlji. I ovako, žao mi je zbog toga, ali sve će se to jednom lane zvati. Koliko divan dan. E, završio sam dosta posla, ali još jednu stvar imam sutra završen, to je taj akcijski katalog koji mi stalno visi nad glavom i mnogo mrzim da radim to, ali mora i to neko. Treba da stigne brat jedan, spremio sam mu tu neki poklončić, vidjeli ste one čokoladice, inače voli Barbels, voli Noko. Ovo je za mene, ovo je uzorak majice, koje će isto biti za Gymster, nešto malo drugačije, tako da idem ovo do pošte da pošaljem Vladi, da što pre uradi uzorke sa ovim materijalom koji on ima, koji mi se jako svidio, to je taj pamuk polijester, da napravi uzorke od tog materijala i da vidim koje su boje dostupne i da krenemo što pre sa ovim majicama, vidjet ćete sve. Dobar dan. A sad, dok ne dođe jedan, idem kod tašte na ručak, obzirom da je rođendan. A, nova frizura, brate. Si donao neke pare, nešto, ne? Ne, beži mi. Šta ćeš tu? Beži, bre. Što ni završio klip, ljudi pitaju šta je sa vlogovima, kao krenuli ste daily, vlogmas. Šta je dešao, brate? Ko je to rekao da smo mi krenuli deset? Nismo rekli, brate. Čekaj, pogledaj kako je ovo sređeno. Samo pogledaj kako je brate, sređeno. Tamo mrtvih Rumuna. Ne, tamo ne, tamo to ne gledaš, tamo su Bugari. Završi taj klip i idem u kafančinu. Kafančinu... Da se pije. Da pijemo u kafani. Ha, ti ćeš da voziš nazad. Idemo onda Astro. Da, što je sigurno, sigurno. Da, da, da. Samo da bi mi se što brže ono... Hajde. Rekao sam mu da izađe kod bioskopa, kao da on zna gdje je bioskop. Znaći će se, smo ga zove. Evo mjesto za taksiste, šta lagano. Kakav mural Slavku Štimcu. Ja ne znam da li ima negde lepše, a zasluženo. Da, ovaj čovjek je toliki, znači ja sedim, znači u ovoj sedmici ovako. A vidi između, kod svoje koliko ima mjesta. Vidi, ima mjesta... najviši youtuber s Balkana. Više čak i od tebe. Kako te nije sramota sa takvim brkovima da me tako prozivaš? Zašto? Nisi rekao ni zdravo čovječe. Odmah pa, moji brkovi su, vrate, cure, vole kad brkovi žare, vole miris pive i cigare. Inače, bio sam danas kod brka, freškat, ružan, još ono, još gori. Au, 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 gospodo. Ovo je toplo, gospodo.
Gospodo, sad moram da blure, jer sam krenuo. Radi, Dule, radi. On je već, vidiš da ima i ovako, ono, brate, radi. Pa znam, znam. Živjeli? Živjeli. Dobro nam došlo, da. Ovo je vas naša. Gle, evo, to je, evo, šta je izjavio čovjek, čekaj ovako da mu stavim ruku ovako, tako da, radi da ne moram dule, da... Radi Dule, radi Dule. Dule je rekao, šta si izjavio? Ja sam rekao da mi je, veoma se uzbuđen da jedem hranu, pošto ovaj, nisam faktički, rekao, govorim ja Dule tu, rekao, manje više, samo sam picu, a Dule se smije, češi brkovi i kaže mu, samo si govna, tako da, šta smo rekli, riblja čorbica, meso neko, vidi. Sve redom, vidi ovo, brate, sve da povam, svega, tako. E sad, vidi, sad ćeš razumeti zašto sam se ja ugojio 15 kg od kako sam ukradio. Ja sam napravo sam čekao te. Da. A kao je, sam bio obično. Kod nas je da fora bar, ovaj, kući je... Kad te vidim, mršao si bolestan. To. Nema čovjeka, do 100 kg. Misli ljudi da sam na pajdu, brat. Daj da vozimo tenka, Peđa. Šta ćeš? Ali mora i pomogu da skidemo pol. Ruki šnjava. Da. Moram kupiti, brate, Sony, majke. Šta kaže, moraš kupiš Sony, a? Da, ne mogu Fuji film više. Face tracking, gledam i njega sad dok snimaš. Sve. Izvoli, probaj, vidi, ovi klipovi su do sada moj pojena bio, brate. Boma, sad si, pa te sad si, ti, stani, brate. Stani, kako se zumirao, zašto neće zumirao? Hoće. Prkovi. Klopa, ispred nas, riblja čorba, kisela salata, kiseli kupus, svježi kupus, zato što imamo ove prčiće. Da, ja sam pičko. Sirevi. I tamo suvo meso i to što kažu... Ja, znaš što je meni mnogo čudno? Meni je sad mnogo čudno što ja tebe slušam sad uživo. Znači, ja sam tebe navikao da slušam na internetima i sad... Cool. Ništa, ajmo da jedemo ljudima. Oh! Dodajmo lepinju tamo, bre. Brate, mili. Brate, jel smeo? Dobrazno. Veoma mi je dobro. Vidio ovaj luksus, vidio. Na, tu se mi je džene koje pek mesi. Izvini, ja sam Gaks. Kako što ne znaš. Vidio, otišao je možda u Ameriku, ali nije zaboravio. Nije zaboravio, dalje isto. Momci su odlučili da će da voze tenka, brate. Pa ovo je prvo, tako? Da. Jel bi znali vi momci da vozite tenka? Ne, prvo, kako se kaže, vojno okolno vozilo, jel? Kako? Otvori to, tu. Ma, zarđalo, neće, možemo. Ne mogu ja! Evo ga. A, budi muško, reče meni žena. Jao, brate, je ovo majke ti. Kao Dennis Rodman kad vozi Fiat 500. Ono. To, kako je visoko ono, skroz. Je, pa dobro ti stoji taj tank. Po vidi bro, gledaj. A? Ovo staviš gore, otvoriš kao na kecu. Pa to ti je kao da imaš kabrioleta u stvari, brate. Motor, evo. Čekaj mi onda da nam radi tank, brate, a? Ovo ćemo da brendiramo u Jimster. Da. To bi da. Bio fazon, bro. Da. Konkurenci ili tako nešto. Više premi. Kakav gaz. Šta kažeš, kakav je tank? E, mirišem kao pravi muškarac sada. To, bre. Sad čepili ste gore auspum, te nas pobijete, sada mirišemo kao tankista. Pazi glavu. A nisi dobro gurno. Pa da, nisam, brate, ja zapeo kao idiot. So, da li Muđe ima tank u njegovom vlogu? Nem. Dobro, ima baka bolje privatne klipove. Čekaj, stani. Vozimo se sa čovekom, the man. I ti nisi podigao spoiler. Jaaa, čekaj. Čekaj, stani, a samo pokaži, molim te, kako muziku mi pojače malo, brate. Jaaa! BMW se tresi! Akumulator kod kuće. Shoutout, kako kažu to, za brat Leka, inače momak iz Kraljeva, ima 16 godina, brate. Ovo vam? Da. Ovo je valjda prvi album kako ja znam. Stali su mi svi, kao, podrži,
izbacim story, rekao ne mogu da share na story, prvo preslušam, rekao ima na Spotify to pa da. I do ja je hobi. Mislim ja sam vidio kod te par puta si na story. Da, postavio, da, ima, ima sad i na Instagramu da okrećiš. To, to, pa to ti kažem, to sam mislim vidio. Slušam već par dana. Pozdrav za bolje vreme to. I kako završiti druženje nego gledanje Mariovih klipova. Vratima, Mario da baci crvenu monetizaciju. Nemoj Mario, ljubim te, nemoj, ljubim te, brate. Mnogo teško snimati ovaj sadržaj. Kako da nije čovječ, i pogledaj, vidi. Jedan kat, drugi kat, pa je tamo na nekoj kvaci. Ne, ne, ozbiljno, ozbiljno, ozbiljno. Teško se trudi, očigledno se trudi, baš te napravi. A ja ću kad ustanem isto da, tako. Odo da uspavam, djecu. Ćao, ćao. Hvala, vidio se, jesi. Yes. E, aj, nemoj da zaginete večeras, pazite. Ne, se, ovaj, rizičan je kraj ovdje. Pazio! Da. Dok ja to će se ovdje. Ćao. Ne, navikujem ovo da me traše. Gledamo Aleksandra Savina, čovjeka koji me juči ispalio, trebao je bio tu u blizini i na kraju nije došao, razumeš? To je ovaj čika ćelavi, polućelavi koji vozi Porsche, razumeš? I sa mnom je ovaj čika kome moram da porujem facu. Radi dole, ne, ne želim njega da sije više. Elem, hvala što ste gledali ovaj klip. Pojenta je sljedeća, stani. Pojenta je sljedeća. Ato nas je zamolio da mi završimo klip, tako da mogu li ja pokušati istratno milijon puta zatvorim. Da, e, pazite sad ovo, ako već niste, subscribeujte se, ostavite like, upalite zvonce, šta se još pali, ne pali se ništa više? Ništa više. To je to. Ako hoćete, zapratite njega na Instagramu, zapratite mene. Ostalo manje više, da. Imajte fin dan, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao. To. Ćao.